Moram idiote. Jedna od mana YouTube-a jeste to što na dnevnoj bazi dobijam komentare neukaljane mišlju. Nemojte da me shvatite pogrešno, nisu svi komentari takvi. Šta više, veliki broj je sasvim normalan. Ali niko nikad nema potrebu da skreće pažnju na zdrave ćelije. Uvijek se vodi diskusija samo o onima koje su razvile kancer. Da li je do toga što su ti ljudi ispušteni na glavu kao novorođenčad, ili su proizvod generacijskog incesta, prema idiotskim komentarima koje ostavljaju, ubeđen sam da nisu sposobni da oforme čak ni jednu nezavisnu misao. Iako uglavnom napadaju pojedinačno, možemo primetiti da se kreću u roju, po tome što su svima komentari gotovo isti. Ako sam napravio šalu u videu, možeš da se kladiš da će svi imbecili na tu šalu da se prime i da će jedni drugima samo parafrazirati isti hejt komentar. Ovo ne znači ukoliko ste se ikada primili na neko od mojih šala da ste idiot. Moj humor je malo kompleksniji i potrebno je neko vreme da se na njega naviknete, pre nego što počnete automatski da ga kapirate. Idioti postanete onog trenutka kada odlučite da se uvredite na ličnom nivou za nešto što nema nikakve veze sa vama, a pritom je i očigledna šala, i onda ostavite hejt komentar koji svi mogu da pročitaju i da vam se smeju koliko ste glupi. Mnogi bi na ovo rekli: "Ma što se uopšte opterećuješ time? To su najverovatnije samo deca." Na šta ja uvek govorim, pa baš zato se i opterećujem time. Šta, treba da pustimo decu da budu debili i onda da porastu u još veće debile? Ja se ne slažem sa tim da su deca glupa, samo su neiskusna. Nedovoljno su vaspitana od strane svojih roditelja do te mere da ne misle da će na internetu imati ikakve posledice zbog svog ponašanja. Zbog toga ja mislim da svaki put kada se neprekladno ponašaju, potrebno je intervenisati. Naravno, ne treba se upuštati u raspravu sa njima, ali ono što sam ja primetio da uvek deluje je smiren i ljubazan pristup, koliko god je njihov inicijalni komentar provokativan. Možda ne ukapiraju istog trenutka, jer kad mozak radi usporeno, potrebno mu je malo više vremena da primi i razume sve informacije, ali jednog dana kada im napokon dopre do mozga, bit će svesni svog ponašanja i bit će ih sramota. Možda se sada pitate, čemu ovaj video? Zašto uopšte obraćam pažnju na idiote? Što ih samo ne ignorišem i fokusiram se na pozitivne komentare? Lako je vama to reći kada vi ne vidite svaki komentar koji dobijem. Vama YouTube automatski sortira komentare od najboljeg do najgore kad god otvorite neki video. Ja bih želeo da čitam samo pozitivne, ali oni se vrlo lako izgube u moru idiotskih. Nemate pojma koliko puta mi se desilo da naiđem na komentar koji me doslovno ostavi bez reči, ali u najnegativnijem mogućem smislu. Bukvalno bih morao da izravnam sve svoje moždane vijuge kako bih mogao uopšte da probam da pristupim odgovaranju na tako nešto, ali bojim se da ni to ne bi bilo dovoljno. Nema smisla uopšte pokušavati i objasniti toj osobi zbog čega greši, jer je logika na kojoj je zasnovana njena izjava u startu neispravna. Takva osoba u glavi nema mozak, nego jednu moždanu ćeliju, koja je poput screensavera za DVD player sama putuje kroz prazninu lobanje i svaki put kad se odbije od zida, pronađe novu besmislenu stvar oko koje odluči da se iznervira. I da ne bih ja gubio svoje moždane ćelije čitajući ove kretenske komentare samostalno, odlučio sam da sa vama podelim svoje muke, pa da možemo zajedno da se smejemo idiotima. Sve je počelo kada sam uploadovao video pod nazivom Top 5 stvari koje niste znali o GTA 5. Ovaj video nije imao mnogo hejt komentara, ali bitno je navesti ga jer je ekstremno pozitivan odziv koji je dobio ono što me je podstaklo da svoje naredne šorceve formatiram na isti način. Tako što na izgled deluju kao ozbiljni videi, ali što ih više gledaš, sve ti postaje jasnije da su samo šala. Odlični su za šerovanje sa ljudima koji nikad nisu čuli za mene i posmatranje njihove reakcije, jer oni neće moći da predvide da je šala u pitanju. Uz to, ovaj video je bio i inicijator mog najuspešnijeg serijala pod nazivom Top 5. Neću da tvrdim da sam ja konkretno zaslužan za trend kreiranja šaljivih top lista na našim prostorima, ali malo mi je sumnjivo to što su svi svoje liste počeli da postavljaju tek nakon što sam ja napravio svoje. Posle tog videa postavio sam svoj do sada najuspešniji video pod nazivom Top 5 godišnjih doba. S ovim videom su počeli da se pojavljuju prvi hejt komentari. A šta mislite? Zbog čega? Ne budite blesavi, naravno da nisu zbog nečeg racionalnog. Hejtovali su me zbog toga što sam stavio leto na 5. mesto, u videu koji se zove Top 5 godišnjih doba. Top 5 godišnjih doba. 5. Stvarno nisam očekivao da ljudi neće skapirati da je video šala, ali tad sam bio mlad i neiskusan. Nenormalno sam precenio inteligenciju prosečnog YouTube komentatora jer sam po prirodi optimistična osoba. Volim da verujem da su ljudi dovoljno sposobni da samostalno skapiraju neke stvari. Moglo bi se reći da je to jedna od mojih najvećih mana, pošto mi je retko kad nešto dobro donela. Sledeći video je bio Top 5 ukusa. Šta mislite? Šta mi je ovde donelo najviše hejta? Logična pretpostavka bi bila da je finalni punchline triggerovao ljude, ali ne. Opet smo podcenili sposobnost idiota da nas iznenade svojom glupošću.
Najviše hejta sam dobio zbog toga što sam u jednom trenutku u prolazu spomenuo evoluciju. Ovo je nešto što ne bih mogao da predvidim ni za 1.000.000 godina. Nisam čak ni pričao o Darwinovoj teoriji evolucije, što bi svakako i dalje bilo u redu, jer svako ima pravo da veruje u šta želi, sloboda veroispovesti i šta ne. Nego sam spomenuo evoluciju u opštem smislu, kao razvijanje, koje je uočljivo u prirodi. Čak i ako verujete da je Bog stvorio čoveka, ne možete da kažete da evolucija kao pojam ne postoji. Ali dobro, ovaj video nije namenjen da u njemu kritikujem vernike, to ćemo ostaviti za poseban video. Nakon toga sam napokon izbacio video koji nije top 5 lista pod nazivom Burek sa sirom ili sirnica, kako se pravilno kaže. Tim videom sam planirao da započnem novi serijal u kojem rešavam večne debate, ali na način na koji niko ne bi mogao da predvidi. Sad se premišljam da li to i dalje da uradim. Naravno, kao i moji ostali šorcevi, i ovi su namenjeni da budu šaljivi. Ali idioti će uvek idiotirati. Pa ne samo što su ovaj providno šaljiv video shvatili ozbiljno, nego su se još i uvredili na ličnom nivou u ime Bureka. Ej, Bureka. Čak nisam ništa loše ni rekao za Burek. Još su me napali i na nacionalnoj osnovi, što ih je automatski spustilo za nekoliko polja na intelektualnoj lestvici. A najsmešnije mi je to što su ti isti idioti insistirali da bi mi stanovnici Bosne i Hercegovine na neki način naudili zbog toga što sam rekao u videu. Ne znam za vas, ali meni je ovo uvredljivije nego bilo šta što sam ja ikada rekao. Oni ne kapiraju da u pokušaju da odbrane svoj narod od ne znam ni ja čega, neke izmišljene pretnje, tom izjavom ga zapravo vređaju, jer impliciraju da je nedovoljno mentalno sposoban da ukapira toliko očiglednu šalu, čak i ako im je istaknuto da je šala u pitanju. Ja naravno ne delim tako mišljenje sa njima. Siguran sam u to da su generalno svi itekako sposobni da skapiraju najobičniju šalu, bila ona njima smiješna ili ne. Da to nije moj stav, ne bih ni izbacio video. Šteta što je ova sitna mentalno zakržljala manjina toliko glasna u poređenju sa ostatkom populacije, ali to je samo zbog njihovog hroničnog online ponašanja. Njihova percepcija sveta je samo ono što vide na društvenim mrežama. Nemaju ni trunku životnog iskustva. Da nije tako, ne bi se opterećivali očigledno šaljivim videima na internetu, koji se njih nimalo ne tiču. Realno, ako moj šaljiv video za njih predstavlja smak sveta, onda je njihov život veoma lep. Nekad pomislim da im zavidim na tome, ali onda se setim da su baš zbog toga i idioti, pa se vratim u realnost i čak budem i zahvalan što sam u životu prolazio kroz teške situacije zbog kojih nisam kao oni. A za sve ostale koji su razumni, iako ne moram ovo da kažem pošto već vrlo dobro znate, ja vam nikad ništa loše neću misliti i uvek ću vas tretirati kao svoje, dokle god je to uzajamno. Sljedeći video je jedini o kojem ću ovdje pričati, a da nije shorts. Također je i glavna stvar koja me inspirisala da napravim ovaj video. Trenutno ima oko 1500 dislajkova i preko 3000 komentara, što je drastična razlika u odnosu na ostale moje videe i ne samo to, nego i dan danas povremeno dobija isključivo hejt komentare. Taj video nosi naziv Ne mogu Tonija Balonija. Ovo je ujedno najgori, a i najbolji potez koji sam mogao da napravim na YouTube-u. Najgori zato što sam dobio toliko hejt komentara koji su, moram da priznam, negativno uticali na moje mentalno zdravlje. I da odmah razjasnim, nisu me terali na kanalizacijski tobogan, ništa približno tome. Negativno su uticali na mene tako što su bili toliko besmisleni da me je čista znatiželja terala da se upuštam u konverzacije sa tim ljudima, što i sami znate da nije toliko pametan potez. Kad ti idiot napiše komentar, ne bi trebalo na njega da odgovaraš kao da je od strane razumne osobe. Samo ćeš sebe da spustiš na njihov nivo i onda ćeš se loše provesti. Sva sreća pa i Toni sa mnom kroz to prolazio, pa mi je pomogao da racionalizujem cijelu situaciju i ne dozvolim da previše utiču na mene. A kad kažem da je video bio najbolji potez za moju YouTube karijeru, to je zato što sam uradio saradnju sa svojim dobrim prijateljem i napravio video koji je prema statistici prošao bolje nego bilo koji moj video do tada. Hejteri misle da dislajkovi negativno utiču na moj video, što ne može biti dalje od istine. Šta više, ako ste se ikad uvredili na neku šalu koju sam napravio u videu, ja želim da mi dislajkujete video. Samo napred, molim vas, jer ćete time sprečiti moje naredne videe da vam izlaze u recommended, što znači da će mi comment sekcija biti čista od idiota. A pored svega toga, ja ću dobiti i dodatnu interakciju na videu, što će mi znatno pomoći u algoritmu. To je win-win situacija. Vi ne gledate mene, ja ne gledam vas. Sad bi se neko zapitao, a zašto smo Toni i ja uopšte odlučili da napravimo Drater nije fora i Ne mogu Tonija Balonija respektivno, kad smo znali da ćemo dobiti hejt komentare? Pa ako niste znali, postoji jedan svetski praznik pod nazivom Dan šale, koji se slavi 1. aprila svake godine. Ideja koju sam Toniju prezentovao još u novembru prethodne
prethodne godine bila je da napravimo expose video jedan na drugog, ali da namerno pričamo stvari koje ne samo što su netačne, nego su toliko besmislene da je nemoguće shvatiti ih ozbiljno. Uz to smo odlučili i da zamenimo glasove kako bi šala bila očiglednija, jer u mojoj publici postoje ljudi koji ne znaju ko je Toni, kao i u njegovoj oni koji ne znaju ko sam ja. I za kraj, ako je nekim čudom uspela svaka šala da vam preleti preko glave, odlučili smo da izbacimo videe u isto vreme i da reklamiramo jedan drugog na kraju videa. Toni je insistirao da nam se obojici glasovi vrate u normalu pred kraj videa, čemu sam se ja protivio jer je na taj način šala manje efektna, ali sada vidim da je zapravo bila jako pametna odluka. Mada, mnogim idiotima je i to preletelo preko glave. Neću u ovom videu zalaziti u pojedinačne šale, to sam već uradio na jednom streamu koji sam linkovao u deskripciji. Ako vas zanima duboka analiza oba videa i skrivene šale koje niste primetili kada ste prvi put gledali, bacite pogled. Sada prelazimo na poslednji video o kojem ću ovde pričati, a to je top 5 najgorih igrica. Ovo je video koji mi je maksimalno otvorio oči odzivom koji je dobio. Osim toga što je video koji me je doveo na prvo mesto u trendingu, potvrdio mi je da je apsolutno nebitno koliko je šala u videu očigledna, uvek će da postoje ljudi kojima će ona samo tako preletiti preko glave, mada ih ni ne okrzne. Bukvalno sam u videu u igricama davao besmislene ocene kao što su -1 od krompir, a oni uopšte nisu ni posumnjali da nešto nije kako treba. Ja stvarno ne mogu da zamislim da neko pusti ovaj video, vidi da je određena igrica na poziciji sa kojom se ne slaže, čuje obrazloženje i ocenu koji su, ako niste gledali video, totalno besmisleni i nakon svega toga kaže da je ova lista ozbiljna. Čak ni to što sam istu igricu stavio 4 puta na listu nije pokrenulo neki alarm u glavi da nešto ne valja. Te reakcije su me inspirisale da napravim meme u kojem gledamo top 5 najgorih igrica, ali iz perspektive ljudi kojima je šala preletela preko glave. Ako vas zanima taj video, linkovanje u deskripciji. I evo nas na kraju ovog videa. Prisjetili smo se mojih hitova, malo se smejali idiotima, ali koja je zapravo bila poenta? Zašto sam napravio čitav video o ljudima koji mi u životu uopšte nisu nimalo bitni? Pravo da vam kažem, ne znam. Ni za jedan video se nisam premišljao da li da ga izbacim ili ne, koliko za ovaj. Sa jedne strane, želim da od negativne situacije kreiram pozitivnu i da je podelim sa vama, da svi mogu da uživaju i nasmeju se. A sa druge strane, garantovano će te iste idiote koje su iznervirale besmislene stvari iz šala u mojim prethodnim videima ovaj video podjednako trigerovati. Ali možda je to dobra stvar. Ako vas ovaj video trigeruje, onda mi ostali znamo da ste idioti i da ne treba da vam pružamo više pažnje, jer je to jedini proveren način da pobediš idiote. Pustiš ih da žive u svom balončiću koji su kreirali i s vremenom će posledice njihovih idiotskih postupaka da im se obiju o glavu. Nije tvoj posao da popraviš idiota. Ne možeš ti njega da uzdigneš na svoj nivo koliko on može tebe da spusti na njegov. Tako da od sada, ako primetite nekog idiota koji ostavlja hejt komentare na mojim videima, samo mu se zahvalite na pregledu i komentaru i poželite mu prijatan dan. Mnogi su samo zbunjeni i nisu ni svesni da ispadaju idioti ostavljajući hejt komentare na šaljivim videima. Tako da postoji šansa i da nekoga svojim pozitivnim komentarima spasimo od mračnog puta na koji se uputio. Ali ono što je najbitnije, nemojte ni slučajno da im govorite da su idioti ili da ih vređate na bilo koji način, jer će onda da evoluiraju u homofobe, rasiste, ksenofobe, naciste ili pripadnike neke druge zatucene grupe, što nije ni malo smešno na klasičnom idiotizmu. Pobedimo mržnju pozitivom. Ako se slažete, napišite u komentarima samo pozitivno. Moram idiote, ali ne moram da se spuštam na njihov nivo. Znam da u ovom videu nisam zalazio u konkretne idiotske komentare, što se možda dosta vas nadalo da ću uraditi, ali ne brinite se, jer na drugom kanalu započinjem serijal u kojem baš te komentare čitam, analiziram i pokušavam da odgonetnem. I naravno, ne planiram tim serijalom nikome da dajem nezasluženu pažnju, jer će svi komentari biti cenzurisani, tako da se ističe samo idiotizam. Ako biste želeli to da gledate, kliknite na taj video na ekranu i ne zaboravite like i subscribe. Za kraj, veliko hvala Aydin Fejzić, Boban, Lovro, Mario Vrećo, Odisej, Toni Baloni i Tryhard Tadej. Da biste se našli na listi na ekranu, kliknite join, postanite boj i povećajte svoj mozak.